Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem video klipu vidjet ćete kako izgleda dan koji sam namenio za odmor, a koji se pretvorio u radni dan kada idem u prevoz raži. Znači kod nas je počela žetva raži i ja idem da radim uslužni prevoz te poljoprivredne kulture, a moći ćete da vidite kako izgleda ujedno i vršitba raži. Rekao sam da sam danas planirao da odmaram pošto je nedelja, pravim neke planove, šta ću, kako ću. Imam problema s ovim šupama, vidjeli ste kako mi dosta mehanizacije stoji na polju i uglavnom sada sam nešto tu oko toga planirao šta ću da radim i nedelja mi je bila došla ova posle ove žetve kao jedan dan gdje sam hteo da se odmorim, da malo ležim, gledam televizor, pogledam malo nešto na YouTube-u, pošto je 37 stepeni su javili, međutim javio mi se jedan tu kolega kojem je potreban prevoz, počeo je da vrše raž, međutim problem je svuda sada sa tim prevozom i sa skladištenjem, tako da sam se ja sada tu uključio u tu akciju žetve raži, pa ćete vidjeti detalje. Evo vidite ovu raž, deki to kosi na jedno 30 cm visine i dalje tu puno ima mase. Raž inače izuzetno visoka žitarica, evo vidite 1,30 m, 1,40 m je visine. U zadnje vreme naravno ima ojsije i u zadnje vreme je veoma popularna u toj zdravoj ishrani i uopšte u ljudskoj ishrani, tako da se puno koristi. I sada je malo došla na neku cenu, pa su ljudi počeli malo više da je seju. Ja inače ne radim raž, ali postoji mogućnost da počnem i ja to da sejem ako se nastavi ovakav cirkus sa pšenicom i sa ječmom. Majstor Gonko kipuje
Prvi bunker kod mene. Za sad krenulo je lepo. Jedino me brine što ima malo ovih zaperaka. Zeleni se dole, ne znam da li je to normalno, nisam baš neki poznavalac raži, tako da ne znam da li to tako treba. Evo vidite sad malo pogled iz kabine. Sa mnom prepoznajete majstor Koneta. On i ja, mi samo još nismo vozili ove svemirske brodove. Pa nije daleko, kako je krenulo. I tu jedan dan da se sretamo, ti voziš svemirski brod, a ja u prevozu. Stižem. Dovoziš gorivo. To. Kerozin. Evo vidite kako ide ta raž. Imaš nešto da kažeš kako ti izgleda raž? Loše, jako loše. Da li će biti 3 tone poljutu? Pitanje je da li se nije dobro ispokorila ili izgleda ona subotinja u aprilu uništila je, nije mogla da nalije. Pa verovatno je to. Avero koji je mali kombaj s kosom 4,94 i nema rastura. Ona se od svih žitarica najteže se vrši. Potreba veliki broj obrtaja, 1200 obrtaja bubnja i 800-900 obrtaja vetra, tako da baš je loše. Evo ja ko ovom je 13. sezona kako teram svoj kombaj kod drugara kome treba u ispomoć, ovako loše još nije bio, koliko ja pa. Jer sad ti kume imaš veće iskustvo u tome, tako da... Pa vidi, bilo je loših godina, ali ne mogu ti reći za raž, zato što raž nisam ja toliko iskusan sa raži. Bilo je jedno 2 godine, u 35 godina i lošije i žito i ječak. Ali, znači, ovo jeste jedna od najlošijih godina na našem terenu. Ako čuješ da ljudi imaju maltene rekordne prinose. Evo jedna njiva, nećemo govoriti koje su sorte, suncokretište, istanjirano 42 metara po jutru. Druga njiva 300 metara dalje, uzorano, podrljano, sve što bi se reklo po školski, primer 32 metara. Ja sad ove godine izgleda ispalo ko je oro za žito, da je gore nego ko je tanjiro sam. Da, što nije normalno. Što, to, ne znam. To smo morali zato što je bilo dosta mišeljeva, kada ih razbijemo malo te mišelje. Ono što nam je popadao, bio sam sukuta, bojali smo se da miševa, da. Još je ovo na Kuruzoviništu 31 metar, ne znam da. Znači, nije bolje da kažemo preduse za setvu nego suncokret sad. Jer suncokret više crpi zemljište nego kukuruz, opet kukuruz ima više mase koja vraća se u zemljište nego kod suncokreta. Evo, čujete, to je ono što vam ja stalno pričam, kako je kod nas bila 40-ak dana ozbiljna suša, bez ikakvih padavina. Bila je Sahara, mogli smo banane da kalemimo na ovo naše voće, tako da ovo je... To su sve sad posljedice te situacije, znači tu je stradale su žitarice ozbiljno. Nama je praktički jedna kiša nam je falila i vjerojatno bi to bilo sve dobro. Nama je sredina aprila da je pala ozbiljna kiša, čak i početak aprila. Evo koliko žetvu, nijedan dan nije kiša prekinuta. Da. Kažu stari ljudi, ako žetvu ne prekine kiša, šta će biti od kuruza, vidjet ćemo. Da sad sve to lepo izgleda, šta će biti do kraja,
Misliš da se on drži, da njemu ne smetaju ove vrućine i ovo? Ne, pa još se dobro drži. Kod nas u našem Mataru se još dobro drži. A jesi ti ulazio u sredinu njive da vidiš kako se oprašuje i to? Pošto sam čuo da su ljudi ulazili da ima jako puno oni rejavi klipova. Pa, ne znam, ali znaš šta je, noći su još ladne, eto ja sam sinoć do pola 2 balirao, po me je bilo dosta hladno. Ima i lepe rose, jest. I rosa je bila već u 10, pola 10 je već krenula rosa da pada, tako da mislim da mu je ovo za oplodnju sasvim dobro. Mi smo imali 2012. problem, zato što su u noći bile 40 stepeni. Mi sad imamo noći sa 21-2 stepena, moje neko mišljenje da mu je to dovoljno za oplodnju, da mu zahladi, da može da se opraši, a to može tu 100 faktora da bude, možda bude i do semenskih kuća, kakva je dorada semena, mora to da znači da je samo zbog, da smo mi uvek krivi, treba nekad i njihovu, da i oni budu malo krivi. To rijetko bude. A to bude jednom od 1000 primjera. Evo, čuli ste majstor Goneta, on je optimista, bar što se tiče za sad kukuruza i suncokreta. I tu nam praktički treba još jedna ili maksimalno 2 dobre kiše i mislim da bi to trebalo biti u redu. Ja mislim da bi trebalo. U narednih 4-5 dana iz 1-2 nedelje i to bi trebalo to biti. Uglavnom, eto, sad vidjet ćete još detalje iz ove žetve raži, iz prevoza, pa uživajte. Šta je tamo preskočio kad je seo? Pa izgleda klin se stvorio u njivi pa nije... Da nije sastavio. Pa smo to preskočili, ne moram baš da vršamo. Ardalu. Ne tarupiram, ne vršamo. Sporazum o slobodnoj trgovini između Srbije i Kine sutra stupa na snagu i njegov cilj je omogućavanje preferencijalnog pristupa kineskom tržištu za proizvode srpskog porekla. Sporazum sa Kinom odnosi se na oko 20.000 artikala, a odmah bez carine moći će da se izvozi oko 60% njih. Francuska danas izlazi na izbore. Više od 49 miliona građana ima pravo glasa, a biraće... Evo, sada smo u onom glavnoj fazi prevoza, a to je čekanje. Znači, u prevozu najviše ima čekanja. Ljudi misle da je taj prevoz nešto specijalno zanimljiv. Misli se naravno prevoz žitarica sa traktorom. Verujte da nije, posebno ako ne može baš brzo da se napuni. Ovdje sada nije ova neka ekstra raž i dosta sporo se puni, tako da realno otprilike treba će jedno, šta je da, možda sat i po vremena da se napune 2 prikolice. Znači to se čeka na njih i također uvijek se malo čeka kad se odveze na silose. Tako da to vam je prevoz, čekanje. Polako punimo. Ide Avero dosta dobro. Ja sad ne znam kako bi se ponašao da je ovo ipak uspelo normalno da se izbokori. Vidi se da je njiva ok, da je to sve u redu rađeno, ali definitivno je falilo vlage i pravilnog bokorenja, tako da dobar prinos je izostao.
Evo, kombajn ide, njivu smo završili. Deki je prilično ovo narokao, uzvršio. To bi bilo to, ja sad idem kući, vozim ovo. Takva je sad zadnja informacija kod mene kući u šupu, pošto nastavljaju se problemi sa prijemom. Znači ni ovu raž kao i onu pšenicu isto neće odmah da prime, sutra ćemo raditi verovatno neki kipovanje i pretovar na silosima, tako da i dalje kilavo sve ide ovaj prijem, ko zna šta će biti na jesen sa kukuruzima i suncokretom. Toliko za ovaj klip, nadam se da vam je bilo zanimljivo, evo vidite baš dobro me nasuo, bit će verovatno dobro će vagnuti, ne znam kakav je hektolitr inače ove raži. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite video snimke moje, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!